Dobar dan, ovaj prvi dan jeseni učinio je da se propisno smrznemo. Na početak grejne sezone morat ćemo ipak još da sačekamo. Šta zna hladnoća, šta su zapravo propisi? A kako su se priča o grejanju i gužvama u saobraćaju srele na Banovom brdu, to proverava naša dežurna ekipa. Nataša, da li su radovi na toplovodu usporili saobraćaj ka Banovom brdu? Slađu, za sada nisu. Nešto više o radovima na toplovodu u Valjevskoj ulici govorit ćemo u našem drugom uključenju, ali ovo je uobičajena slika za ovaj deo grada i ovaj vremenski period. Kolone vozila ka Savskoj magistrali, odnosno Obrenovačkom putu, gotovo su svakodnevne u ovom delu grada. Posebno se stvaraju velike kolone na silazu sa mosta na Adi. Međutim, oni koji žive u ovom delu grada navikli su na to i spremni su na nešto duže putovanja. Ekipa Beogradske hronike nalazi se ispred nadvožnjaka koji spaja Radničku ulicu i Kirovljevu, odnosno Požešku. Znamo da od maja prošle godine autobusi gradskog saobraćajnog prevoza ne saobraćaju ovim nadvožnjakom, jer je još tada procenjeno da je nebezbedno. Ono što smo saznali danas u direkciji za građevinsko zemljište i izgradnju Beograda jeste da je u toku deoba katastarskih parcela i da bi tek nakon toga grad mogao da razmotri mogućnost da obezbedi finansijska sredstva za izradu projektne dokumentacije i eventualnu izgradnju novog nadvožnjaka. Po svemu sudeći, oni koji se ovih dana pitaju kada će 12 autobuskih linija gradskog saobraćajnog prevoza biti vraćeno na redovne trase, morat će još da sačekaju, s obzirom na to da u saopštenju koje smo dobili danas nije precizirano kada bi to moglo i da se dogodi. Slađe toliko za sada. Kao što si rekla, mi idemo na drugu lokaciju, tačnije u Valjevsku ulicu, da proverimo kako teku radovi na izgradnji, odnosno postavljanju novog toplovoda. Hajde, polako kroz te gužve. Vidimo se uskoro u toku emisije. Evo šta još između ostalog gledate danas u Hronici. Neke lokalne samouprave već su zabranile slavlja zbog povećanog broja zaraženih. Da li se i u Beogradu razmišlja o tome? To pitamo između ostalog gradonačelnika dr. Zorana Radojičića. On je gost Hronike. Da li je Melania Trump savremena Jovanka Broz? Šta poručuju garderobom politički lideri i zašto je važno kako su obučene njihove supruge? Grupa Zana dugo je planirala koncert povodom 40 godina rada. Kako obično biva, nije baš sve bilo po planu, ali je sada izvesno. Koncert je u subotu i bit će posvećen Marini Tucaković. Na samom početku, evo i COVID preseka za današnji dan. Testirano je nešto više od 21.500 građana, skoro 6.500 je novo obolelih. 191 pacijent je na respiratoru, a 41 osoba je preminula. Na bolničkom lečenju skoro 5.200 pacijenata. Gost Beogradske hronike, već sam najavila, gradonačelnik Beograda, dr. Zoran Radojičić. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Pažljivo ste slušali ove podatke sada, vi ih verovatno već imate. Očekuje se nova sednica kriznog štaba na kojoj bi trebalo da budu donete i neke nove mere. Ja sam to pitanje već postavila. Pošto su neke lokalne samouprave, a na to svaka lokalna samouprava ima pravo, donele odluku da se zabrane proslave, okupljanje i slavlja, da li se razmišlja o tom u gradu Beogradu? Pa, mislim da u ovom trenutku to nije opcija. Da je mnogo realnija opcija, ukoliko se svi saglasimo da su to COVID propusnice, da je to način u stvari da sa jedne strane zaštitimo ljude koji nisu vakcinisani, a s druge strane da omogućimo privredi jednostavno ljudima koji žive od toga da mogu da funkcionišu i da žive i dalje od toga. Kada kažete COVID propusnice, šta znači to da se svi saglasimo? Ko smo to svi? Da vam kažem, znači, pre svega, pre svega krizni štab, ali naravno mi smo demokratsko društvo koje osluškuje mišljenje i drugih ljudi, znači različiti su stavovi. Vidite i samo kad razgovaramo o obaveznoj vakcinaciji i u celom svetu imate
nejasnoće oko toga. Jedni su za to, drugi, u stvari, većina stručnih ljudi su za to, ali onda kad počnete da analizirate pravnu osnovu i prava i slobode ljudi da odlučuju o tome da li će da se razbole ili neće, onda ulazite u čitav niz stvari koje nije baš lako razrešiti. Naravno, imamo nekoliko pravaca. Jedan pravac je vakcinacija, o njoj stalno pričamo. U ovom trenutku u Beogradu je 57,5% vakcinisanih ljudi. Pričamo o prvoj dozi, Pričamo o prvoj dozi, da. 55,5% je onih koji su dobili drugu dozu. Nikako da stignemo do tih željenih 70%. Mnogi gradovi, mnoge zemlje u okruženju imaju sličan problem, ali jednostavno tako je kako je. Nastavljamo da razgovaramo o tome. Ja sam imao čitav niz sastanaka, imao sam sastanake sa ljudima, mladim ljudima sa univerziteta, sa medicinskog fakulteta. Svi koji mogu da daju svoj doprinos pokušavaju. Imali smo problema sa tim nekim dezinformacijama, imamo taj pritisak digitalnih mreža koje šire te dezinformacije. Sve to znamo, ponavljamo krug. A da li se sa povećanjem broja novozaraženih? Jer mi smo sada praktično negde na onim brojkama koje smo imali u novembru i decembru prošle godine. Povećava i broj vakcinisanih, to me zanima. Ne, ovde je problem veći to što imamo ponovo veliki broj ljudi na respiratorima, imamo veliki broj ponovo preminulih, to su one glavni problemi. Da su te samo lakše forme, bilo bi, kao u prethodnom periodu, bilo bi lakše. Ovo, to je zabrinjavajuće, slažem se sa vama. Da, dobro. Niste mi samo rekli, sa porastom broja zaraženih, da li se povećava interesovanje za vakcinu? Jedna informacija koju stalno moramo da ponavljamo da je, nažalost, među preminulima uglavnom su nevakcinisani ljudi. I svoje okoline i javne ličnosti koje čujete kad malo bolje analizirate, vrlo često se ispostavi ili su imali neku tešku bolest prateću ili nisu bili vakcinisani. I to je glavna poruka ljudima koji nisu vakcinisani da jednostavno ne čekaju tako nešto da im se desi u okruženju da bi se vakcinisali. Tako da malo povećanje postoji, ali nije dovoljno. Pitanje za vas nije svakako, ali možda imate tu informaciju. Kada se očekuje sednica kriznog štaba? Ja nemam tu informaciju tačno. Dobro, vi ćete biti pozvani jer ste član kriznog štaba, svakako, pošto ne znate, još uvek se ništa ne zna. Negde su se sreli sada ovo hladno vreme, početak jeseni, meteorolozi kažu bit će Miholjskog leta, danas to uopšte ne deluje kao da će biti Miholjskog leta. I ovih dana nas najviše zanima ono čuveno pitanje. Kada će grejanje? Propisi jesu propisi, propisi ne prate baš temperaturu i sad smo u malom raskoraku. Da, gradska uprava je promenila taj propis i jednostavno od 1. oktobra postoji mogućnost da gradonačelnik i nadležni sekretarijat donesu odluku da se pre 1. oktobra uključi grejanje ako je prosečna temperatura ispod 12 stepenji. To su takozvane tople probe. Ne, to je znači da se uključi potpuno grejanje ako jednostavno je temperatura ispod 12. A naravno, u svakoj od tih varijanti počinju tople probe 1. oktobra. I prognoza za vikend je da će biti toplo, ali naravno vodit ćemo računa o tome. Mom stanu je, na primjer, vrlo hladno sada. Svima je jeste, ali je važno, osim ovoga, voditi računa o energetskoj efikasnosti stanova. Mi sada radimo projekat na Paliluli u vrednosti od 20 miliona, mali projekat da se unapredi energetska efikasnost. Znači, to je isto toliko važno koliko je važno da na vreme počnemo sa grejanjem. Dobro, a zašto radite samo na Paliluli? Ovo je mali, zajedno sa ministarstvom, ovo je mali projekat i naravno... Čekajte, Beograd ima toliko opština. Kako ste izabrali Paliluli? Radna grupa koja je izabrana u gradu je definisala da taj, s obzirom da je 20 miliona su sredstva koja su opredeljena, da u ovom trenutku to bude Palilula, sledeći put će biti više opština, više sugrađana. To je i republički projekat, naravno, godinama nije rešavan. Je li to znači da vi sada meni pričate o onoj akciji zamene stolarije? Da, da. To je to. Znači, opština Palilula, aha, sad ste nam otkrili veliku tajnu, opština Palilula će biti, znači, samo se radi opštini Palilula ovoga puta u ovom krugu, je li tako? Da, znači, tih 20 miliona ona se planira da se na opštini Palilula uradi zamena stolarija i kroz ovaj projekat, ali naravno... Samo razumem. Jasno, potpuno nesvesno, ali dali ste mi ekskluzivno mesto, je super. Ma nemojte, molim vas, ja ništa nesvesno ne radim. Radim sve vrlo svesno, ja vam dajem informaciju. Šta god me pitate, ja vam uvek kažem. Bez obzira kako to vama izgledalo ili koliko ja toga imao korist ili štete. Dobro. Naša ekipa danas je bila na gradilištu u Topolskoj 19, gde su nastavljeni radovi i vi ste sigurno upoznati, uprkos tome što ih je inspekcija zabranila i gradski inspektori su bili danas tamo. Bila je i naša ekipa. Pogledamo to pa se vraćamo u studiju.
i traka kojom se zabranjuju radovi na gradilištu i radnici koji rade dok je građanska inspekcija u kontroli. To smo zabeležili oko podneva u Topolskoj 19. O tome šta su utvrdili inspektori nisu želeli da govore, već su nas uputili na nadležni gradski sekretarijat. Investitor nije želeo da razgovara, ali su po odlasku inspektora na krovu intenzivirani radovi. Međutim, radnici na gradilištu su nam rekli da po nalogu inspekcije ruše deo izgrađenog. Sa ulice nismo mogli da utvrdimo da li je zaista reč o rušenju, ali smo se uverili u spremnost građana da reaguju. Da li se tu nešto sad ponovo zida ili se sad ruši, to je veliko pitanje, ali u svakom slučaju ja ću kao građanin u svakom slučaju da pozovem građevinsku inspekciju, da prijavim da se ovde nešto radi. Dug istorijat ima priča o vili u Topolskoj. Investitor je rekonstrukciju zgrade započeo na osnovu dozvole opštine Vračar. Dobio je i uslove Zavoda za zaštitu spomenika kulture. Predstavnici Društva za zaštitu krunskog venca, Društva za uređenje Vračara i Udruženja Topolska još pre 3 nedelje su obavestili javnosti nadležne inspekcije da je investitor na vili sagrađenoj 1928. godine, koja je pod zaštitom započeo izgradnju novog sprata, iako na to nema pravo. Radove je nastavio i kada je inspekcija donela rešenje o zatvaranju gradilišta. Mi smo videli da se tu gradi sprat još jedan, pa smo videli da se diže zid na krovu. Mi smo onda intervenisali, tražili smo da dođe inspekcija. Inspekcija je dolazila više puta? Više puta, jednom je zatvarala privremeno gradilište, međutim čovjek je nastavio da radi on. Mislim, on to radi verovatno zato što može. U dopisu sekretarijata za inspekcijske poslove koje smo dobili u popodnevnim satima navodi se da je investitor počeo da sprovodi rešenje inspektora i da uklanja ono što je izgrađeno mimo građevinske dozvole. Takođe se navodi da će se gradilište svakodnevno kontrolisati. U ovom slučaju pritisak građana dao je rezultate, jer je reč o malim radovima u centru grada i investitor je sam odlučio da ukloni bespravno izgrađene delove. Problem je mnogo veći kada se od građevinske dozvole odstupi tako što investitori dozidaju sprat ili dva više, jer oni uglavnom ne žele sami da ruše, a država teško obezbeđuje potreban novac, pa se često mogu videti napuštena gradilišta. U poslednje vreme reč građana se čuje sve više, da ne pomislimo da je tako samo pred izbore. To je važno i od prvog dana, od kad sam gradonačelnik, koliko ja to mogu, insistiram i na transparentnosti, a i takođe i na tome da se čuje reč građana, to jest većine, znate, nije uvek dovoljno da pojedinac ili manjina utiče, u tom slučaju bi nastao haos, ali sigurno interes većine mora da se ispoštuje. Dobro, pošto građevinska inspekcija danas nije imala odgovor, jer vi znate da nam kažete kako su izašli ponovo na teren i kakvi su sada ovo radovi? Znači, čuli ste na kraju da su prekinuli radove i uklanjaju ono što su, samo je u vašem prilogu išlo da su oni to radili spontano, ne zato što im je inspekcija to naložila, zaustavili su radove i sklanjaju ono što su radili. Tako da grad i naše inspekcije su radile svoj posao. Oni će biti kontrolisani da je to samo to, a nije neki nastavak radova, je li tako? Naravno, oni su već nekoliko puta, koliko sam ja saznao, pokušavali, kretali u neke različite opcije radova, ali definitivno je jasno da se nalazi u tom delu grada Krunski krug koji je zaštićen, da je zgrada značajna, da jednostavno nema ni jednog razloga da se dozvoli takva gradnja. Ja tu nemam nikakvu dilemu. Znači, ja kao gradonačelnik ću insistirati na tome, a radujem se što se naša inspekcija danas uspešno završila ovaj deo posla. Dobro. I mi ćemo naravno zajedno s vama pratiti čitav ovaj slučaj. Vi ste nedavno bili u Sankt Peterburgu. Kakva je paralela? I može li uopšte se povuče paralela između tog grada i Beograda? To je jedan divan grad i moram da kažem da sam oduševljen kako je gradonačelnik Beograda prihvaćen u Sankt Peterburgu i kakav je bio uopšte taj prijem. Evo, imao sam časti da upoznam i patrijarha ruskog. Znači, radilo se 800 godina od rođenja Aleksandra Nevskog. A kada pitate kakav je grad, stvarno je u mnogim stvarima što se tiče ekologije napredovao u odnosu na mnoge druge gradove. Naprimer, Helsinki, koje godinama se proglašava kao grad najbolji za život u Evropi i u svetu. U ovom trenutku Sankt Peterburg ima bolje prečišćavanje otpadnih voda nego Helsinki. Znači, oko 95% i 98% tretman otpadnih voda, što Helsinki ima značajno manje. Jednostavno, postoji čitav niz stvari i dogovorili smo se sa njihovim službama da oni dođu u našu posetu, da te neka njihova dobra iskustva primenimo u Beogradu. Također smo se dogovarali i sa predstavnicima
to je sa direktorom i zamenikom direktora Ermitaža, da u narednom periodu napravimo jednu izložbu u Beogradu. Ermitaža, mislim da će to biti veliki, veliki kulturni događaj za Beograd. To je jedna duga procedura s obzirom na značaj tog muzeja sa 3 miliona eksponata koji su neki su izuzetno, izuzetno važni i možda je to jedan od najlepših muzeja u svetu. Tako da, otprilike godinu, godinu i po dana će trajati ta procedura i verujem da ćemo realizovati to. Kažem, mnogo stvari tamo ima da se vidi lepih i koje mogu da se primene u Beogradu, a posebno mi je bio drag taj odnos između ruskog naroda i srpskog naroda i jednostavno Beograda i San Petersburga da vidimo kako jedni drugima u ova teška vremena možemo da pomognemo. Da, ajde, kad prođe ova teška vremena možda odemo pa da vidimo. Mislim, kad prođe ova korona jednom, kad završimo svoje. Da, što se tiče, stvarno je predivan grad, ima toga lepog, puno da se vidi i da, verujem da je mnogim građanima Beograda će biti zanimljivo da i uspostavimo i taj turistički olakšani koncept da lakše mogu da odu u San Petar. Hvala vam što ste bili s nama danas. Hvala vam. Srpski pozorišni, televizijski i filmski glumac Nenad Nenadović preminuo je u 57. godini. Pamtićemo ga kao malog plavokosog dečaka u vagi za tačno merenje, tinejdžera u pričama iz majstorske radionice, zrelog glumca u Beloj lađi, voditelja Fazona i Fora. Pamtiće ga i generacije mališana iz pozorišta Boško Buha. Mi smo danas razgovarali sa njegovim kolegama koji su izgubili prijatelja, kolegu i upravnika pozorišta. Pozorište Boško Buha. Tu je Nenad Nenadović proveo 35 godina i isto toliko bio prema rečima kolega koji su se danas okupili njegovo zaštitno lice. Samo je on mogao da u prvih 5 meseci 2015. godine odigra čak 77 predstava i tako postavi svojevrstan rekord. Odigrao je jedan veličanstven repertoar, odigrao je valjda sa svim ljudima koji su prolazili kroz ovu kuću. On je ovu kuću u jednom trenutku i vodio kao upravnik. Mislim da je ostavio ogroman i neizbrisiv trag na sceni. Kao desetogodišnjak je odlučio da ode na audiciju u dramski studio Radio Beograda, gde su njegov talent uočili glumac Dragan Nikolić i reditelj Aleksandar Đorđević. Po završetku fakulteta odmah se zaposlio u pozorištu Boško Buha, za koje je brzo se ispostavilo bio rođen. Koji je ovom gradu doneo jedan predivni duh koji je vaspitavao tu decu koju smo mi sretali po pozorišnim predstavama, po serijama i tako dalje. Vi ste videli po tome taj njegov, odnosno njihov rukopis. Vodio je više od 1000 dečjih emisija, Zooteku, Pet Show, Fazone i Fore. Za svoj rad dobio je brojne nagrade. Nenad Nenadović je voleo da glumi za decu. Imao je i svoju školu glume za najmlađe. Verovao je da su mladi najbolji deo nas. U našu emisiju i akciju Vesla iz svoju školu došao je sa ćerkom, koja je tada bila učenica baletske škole, da bi podržao nju, ali i navijao i za ostale takmičare. Ovakvog ćemo ga i mi u Beogradskoj hronici pamtiti. Mina Nenadović. Mina, zdravo, dobrodošla. Hvala vam. I njen tata Nenad Nenadović. Da, ponosni tata. S razlogom ponosan. M balerina, M zna i da vesla. Pa da. Kako ti se činio? Pa mi smo se prvo isto malo nasmijali na početku. Stvarno? Kada smo čuli da će i Snežana i ja da će baletska škola. Pa nekako imam utisak da je to neka druga vrsta snage koja je potrebna. Znači ona imaju tu neku jednu vrstu snage za taj balet, ali ovde treba baš lepo zapeti, a nisu imale dovoljno vremena da bi se spremile. Međutim, ta njihova želja, onda ja se sećam Mine kada je krenula tamo, rekla idemo da pobedimo, idemo da se takmičimo, da uđemo u finale, što je onako stvarno fenomenalna stvar. Lično mislim da je njihov najveći benefit to što su upoznali sa drugim drugarima iz drugih gimnazija, gde su sad počeli da navijaju, evo ja sad kad pričam sa njom za koga da navijamo, ona tačno zna, evo za šestu koja nas je pobedila. Dobro, dobro, imate favorite i to mi je drago. Tako da praktično to im je u stvari najbolje. Lepo druženje, divna stvar za gimnaziju i lično mislim da su ove stvari, ovakve stvari bitne za odrastanje. Jesu, lepe manifestacije na kojima se oni na kraju krava jako dobro zabavljaju. U Beogradu 17 stepeni, u Valjevskoj ulici, ponovo mašine, ulica zatvorena za saobraćaj, tamo je i naša ekipa. Nataša, ko ovog puta kopa u Valjevskoj i koji je to put u poslednje vreme?
Ovoga puta na terenu su ekipe Beogradskih elektrana. Kao što si rekla, zatvoren je deo Valjevske ulice od Gogoljeve do Požeške. Iako su radovi propisno obeleženi, ipak pojedini vozači i dalje skreću u ovu ulicu. Sada ćete videti i kako to izgleda na terenu, kako su nam rekli. Radovi bi trebalo da budu završeni sutra uveče, nakon čega će na teren izaći i ekipe Beograd puta kako bi asfaltirali ovaj deo ulice. Inače, toplovod je u ovom delu grada bio stari, često je bilo havarija, pa su oni koji ovde žive često ostajali bez grejanja. Toplovod je postavljen u etapama tokom leta, zbog čega su delovi Valjevske ulice zatvarani. Rekli smo, sutra je zatrpavanje i betoniranje, a zatim se očekuje izlazak ekipa Beograd puta. Inače, stanari ove ulice gotovo da ne pamte godinu bez radova. Često je ovde posle obilnih kiša propadao asfalt, pa je 2019. godine urađen i kišni kolektor. Nadamo se da tokom ove godine, odnosno do kraja ove godine, više neće biti radova u Valjevskoj ulici. Slađo, toliko za sada za ovo uključenje. Hvala ti, Nataša. A na krovu opštine Voždovac gradiće se park. U okviru projekta Zeleni krovovi planira se i park na Beograđanki. Da li bi to moglo da bude rešenje za stanare stambenih zgrada koji muku muče sa ravnim krovovima? To je pokušavao da sazna kolega Vlada Ćatić. U Beogradu već postoje zgrade sa zelenim krovom. Retke su, ali korist koju imaju oni koji ispod krova žive i svi ostali je velika. Kada nastupi velika količina padavina, zeleni krov je predviđen tako da drenira tu količinu vode, ali u isto vreme i zadržava određenu količinu u akumulacionim panelima, substratu, biljnom tkivu, tako da smanjuje se navala vode na kanalizacioni sistem. Kada se kaže zeleni krov, Beograđani ipak prvo pomisle na bolji vazduh. Apsolutno, jer inače imamo malo zelenih površina i imaju tako manir nekakav da seku drveće, da uništavaju zelenu površinu, pa ovo je dobra ideja, neki gradovi u inostranstvu imaju to. Čim više zelenih površina, čim više vrtova, čim više parkova, zelenilo, čistije vazduh, zelena boja smiruje. Neke zgrade u Beogradu trebalo bi uskoro da dobiju zelene krovove. Među prvima ozelenjeno će biti 340 kvadratnih metara krova opštine Voždovac. Za ovaj projekat javna nabavka traje do 27. septembra, a radovi će biti završeni sledeće godine. Projekat za zgradu gradskog stambenog već postoji, a i Beograđanka bi trebalo da dobije zelenu terasu. Taj prostor će biti i funkcionalan sa strane da će to biti jedan od rekreativnih prostora gde će građani moći da uživaju i u lepom pogledu i u svežem vazduhu i bit će to i edukativni prostor u podizanju zelene infrastrukture, konkretno zelenih krovova i zelenih fasada, videli to kao jednu od mera funkcionalnog ekološkog prostora. Što se tiče stambenih zgrada, retko koja ima zeleni krov, a stanarima koji imaju probleme sa prokišnjavanjem ravnih krovova, to bi možda bio jedini spas. Ipak, u Beogradu je malo firmi koje se bave ovim poslom. Najjeftinije ozelenjavanje kvadratnog metra krova košta 50 evra. Garantuju da voda kojom se zalivaju biljke ne može da probije izolaciju. Zeleni krovovi polako počinju da budu zastupljeni kod nas, ali zanimljivo je da ljudi dalje kada pročitaju negde zeleni krovovi, uglavnom pitaju šta je to, je li to zeleni crep, je li zelena tegola, retko kome je prva asocijacija da su to biljke na krovu. Još 60. godina krovovi zgrada u Evropi bili su zeleni. U Kopenhagenu, Čikagu i Štutgartu se na vrhu većine zgrada nalaze ozelenjena igrališta. Izložba Jovanka Broz u boji u holu RTS-a prvi put je publici prikazala odevne komade Jovanke Broz i izazvala neverovatno interesovanje. Modni svet prve dame Jugoslavije od očiju javnosti bio je skriven gotovo 70 godina. Igor Todorović, autor izložbe o Jovanki Broz, danas je gost Hronike. Zdravo, Igore, dobrodošao. Hvala, bolje vas našao. Kako objašnjavaš tako veliko interesovanje?
A nekako se sve poklopilo i ova serija koja kreće na RTS-u izložba, to je namerno, pretpostavljam, jel? Pa hvala najpre veliko RTS-u i svim ljudima koji su pomogli u realizaciji izložbe, jer bez svih tih ljudi se ne bi izložba ni desila. A ideja jeste bila da se uvežu na određeni način te dve stvari i verujem da je interes veliki jednostavno zato što i ta metafora kroz Jovanka Broz u boji, jer se mnogi nje sećaju isključivo kroz crno-bele fotografije, retke su te kolor fotografije koje su pokazivale barem te rane godine koje su prikazane. I mislim da je ljudima to zavirivanje u tuđi garderober uvek interesantno, od uvek bilo. Dakle, da ova priča da intimni svet Jovanke Broz, što su njene lične stvari, konačno mogu nekako da vide iz najveće blizine. Kad si ti video te stvari prvi put, jesi se iznenadio? Ja sam bio, moram da kažem, neverovatno privilegovan time. Znači, ja sam to doživio kao značajnu privilegiju. To je visoka moda tog vremena. Jeste. Ono što je važno je da i porodica i gospođa Nada Budisavljević i porodica Aleksić nekako su bili spremni da to daju na uvid i mi smo onako svi vrlo uzbuđeno otvarali to što je doneto da bi videli sve te komade. Ono što je iznenađenje je njene ozbiljne predanosti oko brige o tim stvarima, bez obzira tih 70 godina, neuslova u kojima su haljine stajale. Pogotovo kasnije. Tako je, tkanina koje su naravno sve porozne. Evo, ipak postoji jedno veliko blago, jedna velika arhivska građa za istraživanje jednog socijalističkog glamura, rekao bih, koje imamo priliku da vidimo i u ovim komadima koji su izloženi. Jovanka i Tito su politička i kulturna elita tog vremena i sigurno možemo da povučemo neku paralelu ako bi gledao taj period i ovaj danas. Postoje li protokoli kako se oblače državnici i njihove supruge? Mislim, zvanični protokoli. Postoje naravno ti protokoli. Ono što je bilo u vreme Tita i Jovanke, ono što može da se sagleda, da je taj protokol bio oslonjen i tekako na britanski protokol. Njeno prvo pojavljivanje, recimo, u protokolu koji je podrazumevao White Tie sa Anthony Idnom, je haljina koja može da se vidi u holu RTS-a, to je taj prvi njen dolazak, gde ta haljina aklamativno predstavlja poštovanje protokola i kolora i njenih godina i njene, na kraju krajeva, pojavljivanja javnog kao supruge. U tom smislu ti protokoli su vrlo striktni i vrlo neverbalno značajni, jer prerastaju u jedno oruđe koje je i marketinško i dodaju na onaj verbalni politički manifest puno toga što je neverbalno. A onda, može li onda da se kaže da je Melania Trump praktično naslednica Jovanke Broz iz tog perioda? Može da se kaže da je Melania Trump, svakako se Jovanke i tekako seća, rekao bih. S druge strane, onaj njen čuveni dolazak u Belu kuću, gde se ona u ekstremno ženstvenom kompletu pojavljuje. U onom plavom, jel taj? Tako je, koji koketira sa formom koju je nosila Jackie Kennedy svojevremeno. I one rukavice čuvene. I da Jovanka isto tako prati kako se oblači Jackie Kennedy u to vreme. Sigurno postoji neka spona koju bi neki ozbiljniji istraživač ili istoričar od mene našao i dokazao. Ono što je fenomenološki tačno jeste da upravo taj izgled koji Melania gaji u toku svog mandata, uslovno rečeno, odnosno ne uslovno, nego mandata prve dame, je upravo stil te, opet ponavljam, ekstremne elegancije, ali i vrlo velike ozbiljnosti. Ona se kao žena predsednika pojavljuje u vrlo ozbiljnim formama, ma kako to delovalo nekada, pogotovo nakon onog slučaja kada je Zarinu jaknu sa čudnim natpisom imala na leđima. Ali ona generalno je i tekako vodila računa o etici i ikonografiji Bele kuće. Za razliku, recimo, od Michelle Obame, koja je također stavljena u kontekst modne ikone, a koja je, recimo, imala negovanje druge konotacije, odnosno estetiku koja je podrazumevala podršku nekih novih dizajnera, pa je bila i u haljini naše značajne dizajnerke Roksande Ilinčić. Jeste, o tome smo pričali. Evo, nedavno je bila u Beogradu Angela Merkel. O tome se stalno polemisalo. Ona prosto, ona ima jednostavan stil oblačenja, ali, evo sad je vidimo ovde, koja je ovo boja? Ovo neka ciklama, jeli? Pa da, rekao bih da je to neka ciklama boja. Da, ona prosto bojama šalje poruke. Jesu boje toliko važne?
Boje su izuzetno važne. Angela Merkel je jedan fantastičan predstavnik power dressinga. To je jedan način odevanja u politici koji postoji od 70. i 80. godina. I ona u principu na ovaj način šalje poruku da je ona ravnopravna među polovima. Ne na način da ona liči na nekoga ko bi trebao da bude muške estetike, nego nekoga koji je dovoljno jak i uticajan da se pojavi na način na koji se ona pojavljuje, šaljući tu poruku kroz te svoje sakoje. Pa smo mi skloni često da imamo komentar ako se pojavi u svetlom, šta to znači ako se pojavi u tamne. Dobro, više volimo te vedre boje, svakako. Više volimo vedre, nikako tamne. Ali ono što je značajno reći, ona u stvari na taj način pravi jednu svoju ličnu ikonografiju. Jer kada budemo pričali o Angeli Merkel za neke godine kada prođu, uvek ćemo imati tu njenu sliku kako je ona izgledala, kao što danas recimo oni koji se sećaju imaju sliku Margaret Thatcher kako je izgledala ili kako izgleda apsolutno neodustajući od svoje estetike engleska kraljica. Mislim da i kad bi nas neko iz sna probudio, da bi neko već napravio fotorobot engleske kraljice. U tom smislu je i Jovanka upravo bila ta osoba, kao i sve žene koje na etičan način, poštujući neku heraldiku države, prave svoju ličnu ikonografiju, bile one prve dame ili politički lideri. Igore, hvala ti što si bio danas sa nama. Izložba Jovanki Broz otvorena je do 30. novembra. Do 30. novembra ili septembra? Novembra. Novembra. Dobro. Hvala ti što si bio danas sa nama. Vidimo se nekom narednom priliku. Hvala tebi na pozivu. Skoro da nema dana da se u pojedinim delovima Beograda ne snima neki film ili serija. Dok se jedni raduju tome što mogu da sretnu glumačke ekipe, oni čiji su krajevi tradicionalno zanimljivi filmadžijama, već zaziru od filmskih kamera jer kažu to prilično remeti redovan život. Šta u Beogradu traže i nalaze holivudski producenti, a šta je ono što smeta građanima? Beograd je, pored Praga i Budimpešte, postao nezaobilazno mesto na mapi svih skauta koji traže lokacije za holivudske i druge filmove. Filmadžije kažu da je to zato što se snima na relativno malom gradskom jezgru, a da se na neki način dubliraju evropske metropole, ponekad čak i neki američki gradovi. Mi smo negde 2019. došli do procene da oko 4000 snimajućih dana je bilo u Srbiji. To definitivno pravi veliki pritisak i na organizaciju grada i na uopšte svakodnevni život građana. Primamljive lokacije uglavnom su Knez Mihajlova, Kosančićev venac, Kalemegdan, Skupština grada kao i muzeji i instituti. U poslednje vreme interesantan je i Novi Beograd zbog specifičnih zgrada brutalističke arhitekture. 2019. godine skoro da nije bilo dana da se u nekom delu grada nije snimalo. Ipak, nisu svi zadovoljni kada se film snima baš u njihovom kraju. Kako pokazuje evidencija stanara ulice Mitropolita Petra na Paliluli, već 4 godine osim prošle, zbog korone, retki su dani kada ulica nije zatvorena za potrebe snimanja. To je krenulo još 2018. godine i kako se uhodavalo, maltene počelo je od oktobra 2018. godine, da bude svaki mesec. 2019. je to bilo svaki mesec snimanje. Oni dođu otprilike oko 6:30 i snimaju negde do 8 uveče, neki put i do 10 uveče. Nedostatak privatnosti, buka i svetlost reflektora su, kako tvrdi, postali svakodnevice. Oni postavljaju torete uglavnom. To su skele koje se postave vrlo brzo za sat vremena. Oni postave tu skelu, metalnu skelu na ulicu i oni zauzmu celu ulicu sa tim, parkiraju svoje kombi vozila. Stanari su nekoliko puta zvali komunalnu miliciju, koja, kako kažu, dođe i naplati kaznu za parkiranje. Ali kada ode, ekipa se vrati i nastavi snimanje. Iz Sekretarijata za saobraćaj dobili smo obaveštenje da je za snimanje na gradskim ulicama potrebno dobiti saglasnost po propisanoj proceduri, uz dokumentaciju koja podrazumeva podnošenje zahteva, saobraćajni projekat izmene režima saobraćaja, saglasnost onoga ko upravlja putem, ali i dokaz o uplati takse. Za stajanje na kolovozu plaća se oko 5000 dinara po vozilu, a naknada za obustavu saobraćaja, ukoliko je reč o ulici kojom se kreće javni prevoz, 129 dinara po metru kvadratnom. Mnogi evropski gradovi se prosto takmiče za holivudske producente, jer se od snimanja filmova zarađuje. Ne donose samo takse zaradu, već i smeštaj ekipe,
angažovanje domaćih filmskih radnika. Sve su to razlozi da nam bude milo kada vidimo da se neki film snima baš u našem kraju. To verovatno ponekada remeti našu svakodnevicu, ali puni gradski budžet. Mislimo o tome kada se sledeći put iznerviramo zbog zauzetog parkinga ili zatvorene ulice. Grupa Zana dugo je planirala koncert povodom 40 godina rada. Kako obično biva, nije baš sve po planu, ali sad je sasvim izvesno. Koncert je zakazan za subotu i bit će posvećen Marini Tucaković. Žika je danas gost Hronike, trebalo je da dođe i Jelena. Ali zašto Jelena nije tu? Sad ću Žiku da pitam. Zdravo, Žiko. Prvo da kažemo gledaocima da sam dobio kritiku od tebe. Nisi dobio kritiku, ja sam samo pitala gde je. Morala je pod hitno da ode na probu tog kostima za koncert i jednostavno samo se poklopilo vremenski i morala je to da odradi. Opravdano. I to je opravdano, potpuno je opravdano. Za ženu je važno da bude lepa, evo slušao si Igora sada. Tako. Koncert je sada sasvim izvesno u subotu. I desilo se umeđu vremenu šta se desilo. Ovaj koncert će biti posvećen Marini Tucaković. Ja sam negde u planiranju koncerta posetio nju pre nekih 20 dana i pitao sam je samo koliko karata da je se odvoji prvi red, naravno. I pitao sam je da li ćeš da dođeš. Ona kaže, pa jesi normalna, naravno da dolazi. Desilo se to što se desilo. To je veliki gubitak za čitavu muzičku scenu, ne samo Srbije, čitavog regiona. I šta je ostalo nama kao bendu? 40 godina karijere, ok. Ali isto tako omaž njoj, to neće biti nikakav in memoriam ili tako nešto, jer ona ne bi pristala na to. Znači, bit će veselo, bit ćemo svi nasmejani, mi moramo profesionalno da odradimo koncert, uradit ćemo ga profesionalno, ali svaka pesma, svaki stih, svaka nota će biti posvećena njoj, jer sam stava da je duša besmrtna i da postoji neka veza sa njom. Bez obzira, neće moći tek tako da ode, fizički, da, duhovno ne. Jasno, ostavila ona mnogo veliki trag i mnogo je toga ostalo iza nje. Bilo je planirano da dođu mnogi pevačice koje su prošle kroz grupu Zana. Šta se dogodilo s tim? Desila se korona. Jednostavno, ja sam se čuo pre neki dan sa Radovanom. On je u Njujorku, nema šanse da dođe. Nataša Gajović je na relaciji Dubaj-Beograd. Sve to sad komplikovano. Sve se zakomplikovalo, naravno, ali neki momci iz benda koji su učinili postave, ja se nadam da će uspeti da stignu, da se na kraju koncerta poklone publici, jer je to i moj dug prema njima. Nažalost, ja moram da pomenem i kao čovjek i kao kolega, ovaj odlazak dva člana mog benda, to je Bogdan Dragović i Pavle Nikolić. To su momci koji su odradili upravo kompletan album Dodirni mi kolena u Švedskoj 82. Da, ovo je već pesma rana. Ovo je kasnije pesma, da. E sad, ti me sad ispravi ako grešim, ako ti uopšte znaš te podatke, mislim, pitanje je koliko to držiš sada. Prema zvaničnim podacima, za 4 decenije Zana je snimila 15 albuma, 13 singlova i 5 kompilacija. Je li tako od prilike? Evo da verujem na reč. Znam da smo dosta primeraka prodali za ovih 4 decenije. Broj, ne znam, ja mogu samo da se zahvalim PGP-u, RTS, jer je Vladimir Grajić uspeo da, ajde tim žargonom da kažem, da izboksuje neke dilove sa Croatia Recordsom, sa bosanskom izdavačkom kućom, kako su se zvali, ne mogu sad da se setim, ajde da se ne mučim, i uspeo je da skupi sve na jedno mesto, ono što je Zana za 40 godina ikada snimila. Znači sve što smo snimili u studiju, što u Švedskoj, što u Sarajevu, što u Beogradu, u Zagrebu, sve će biti na jednom mestu u 15-14 CD-ova koji će činiti neki dijamantski boks. E, kad se to pojavi? CD boks. Kad se to pojavi, mi se opet vidimo u studiju, umeđu vremenu, u subotu. Sa poklonom. Da može. U subotu. 25. sad u subotu, u 9 uveče. Mislim da će to biti veče puno emocija i da će biti interesantno ljudima i da će svi uživati na tom koncertu. Hvala ti, Žiko, i srećno. Hvala.
Poštovani gledalci, mi smo došli do kraja današnje emisije Beogradske hronike. Ostanite uz RTS. Ana je sa vama sutra. Ja vas pozdravljam i očekujem u ponedeljak. Doviđenja.